Pozdrav iz Jagodine za sve gledalce televizije Kopernikus. Dečija nedelja obeležena je tokom ove sedmice i u Jagodini, u vrtićima i osnovnim školama. Najzanimljiviji događaj svakako je bio dečiji maskembal, kada su mališani u raznobojnim kostimima omiljenih crtanih junaka prošetali ulicama grada. U okviru dečije nedelje organizovana je i poseta dece gerontološkom centru, a danas će u Jagodinskoj biblioteci biti organizovana radionica na temu narukvice prijateljstva. Ove nedelje se raznim manifestacijama obeležava i dan opštine Ćuprija. Tako će danas biti održana tradicionalna 74. po redu ulična trka Aleksandar Aca Petrović. Trka počinje u 17 sati. Sutra u subotu u muzeju Horum Argi Ravno u Ćupriji bit će otvorena izložba slika Save Šumanovića. Reč je o izložbi 20 slika Save Šumanovića nastalih između 1932. i 1942. godine. Izložba će svečano biti otvorena u 20 časova. Na dan opštine Ćuprija 13. oktobra u nedelju biće održana svečana akademija na kojoj će zaslužnim pojedincima i institucijama biti dodeljena priznanja. U 17 sati biće priređena žurka za najmlađe u Moravskom parku, gde će mališane zabavljati animatori. Imaće prilike da gledaju pozorišnu predstavu, zatim da gledaju nastup dečijeg hora Dar, kao i da uživaju u vatrometu i torti koja će biti priređena za njih. Takođe u Moravskom parku, nešto kasnije, od 21 sat, biće organizovan koncert grupa Best Beat i ABBA Tribute Band. Reč je o bendovima koji sviraju muziku legendarnih Beatlesa i grupe ABBA. Dakle, da ponovim, koncert počinje u 21 sat u nedelju, a u ponoć će biti priređen i vatromet. Toliko za ovo jutarnje uključenje iz Jagodine. Za televiziju Kopernikus, Jelena Lukić.